Evo mene u Novom Selu, ovdje odmah preko puta Doma kulture, naša slušateljka Gordana, je li tako? Rakić. I njena drugarica Olga Živković. Inače, jedna i druga su u nekim, da kažemo, zrelim godinama, bez muževa. Mnogo lepim godinama, ali kažu da je druženje nešto što je veoma bitno kad ljudi dođu u stare dane i kada deca odu svi svojim putem. Onda svi gledaju neki svoj posao, ali onaj ko je bliži i najbliži je najpreći u tom trenutku, jer ako zaškripi Gordani, ne daj Bože, ona... Baba je tu i također i Olgi ako zaškripi, opet su tu, jedna sa drugom. Šta znači druženje vama? Pa eto, igramo karte, mi se družimo, igramo karte, pijemo kafu. Igrate karte, pijete kafu. Zamezimo neki put kad ja spremim nešto. Znači, može i da se zamezi. Da, sve to. E sada, jel poneki put malo neku pročaskate o nekom prošlom životu? Pa, ne ugovaramo nikoga, ali prošlost, sad se čudimo na mlad svijet kako neće da radi i kako hoće da živi noću, skitaju o danju spavaju. Malo pre smo rekli, mlad svet nešto slabije voli u baštu i da, na poljoprivredu da, posebno. Da. A vi, jel možete nešto u poljoprivredi još da radite? Sve, Miko, sve. Znači, i u ovim godinama? Sve radim. Ova baba malo manje radi, ona ima drugi problem, ali ja radim. Ali šta znači za tebe kad odeš u baštu? Najsretnija sam žena. Da nešto odradiš. Kad dođu pa me vidu, ja čačkam baši. Moram sad da budem malo intiman i da postavim pitanje. Problem veliki je bio kada si saznala da imaš tumor ili kako ga naši ljudi zovu, rak. Da. Karcinom, rak. Karcinom? Da. Gde je bio karcinom ako nije problem? U materici. Na materici. Da li bi trebala svaka žena na vreme da ode na preglede? Svaka žena treba na pregled da ide ako može, obavezno godišnje. Ja da nisam otišla na vreme, izgubila bi život. Eto, ovo je ujedno i poučan video snimak da ne pomisli žena da je 100% zdrava, ne ide ni na kakve preglede i na kraju, kada to uhvati svoju metastazu, to je kraj. Kraj života. A sada, ti kada si saznala da već je to tu, jesi paničila? Ne, nisam paničila, pomirila sam se sa sudbinom i šta mi Bog da. I onda lečenje? Lečenje je bilo, ti kažem, operisano sam, posle treći dan sam puštena, posle su me sinovi vozili za injekcije, posle sam bila na zračenje, jedan mesec svake nedelje po jedno zračenje unutrašnje, spoljno nisam imala i hvala Bogu. Koliko godina si imala kada si saznala da imaš tumor? A eto, sad 5 godine. Znači, imala sam 68 godine. 68 godina. 68 godina. Saznanje da u tim godinama problem, bez panike, bez straha, lečenje. Obično neki put ljudi koji su stariji pomisle, pa nek bude šta bude, ali ne treba se predavati. Nisam se predavala uopšte, jer sam imala podršku od tog unuka što mi u Švajcarsku kaže, baba, ako nemaš... neće lekari da te operišu u bolnici, baba, ja ću zaradim da ti platim da te operišu privatno. Znači, to je bilo ohrabrenje? To je veliko ohrabrenje. Kad imaš nekoga pored sebe da te ohrabri. Me shvataš? Tako je. E, sada... I sad bi plakala. I uprkos tome što se desilo, ti ne predaješ se, nego voliš da imaš i baštu. Volim sve. Volim svoju porodicu, sad se rodio njegov sin, ja sam bila sretna i presretna. A imam 3 unuke, parajke i 4. unuk. I sad imam starijeg unuk što mi se nije oženio, nadam se ima devojku da dobijem 2, 6, ako neće da povećaju ovi. Znači, porodica je sreća. Sreća. Imala sam i ja problema, nemoj da misliš da nisam imala problema. Ali najsrećniji čovjek koji ima zdravu porodicu. To je najsretniji čovjek. Kada su svi oko tebe živi i zdravi. Ja neki put jednom sam bila pobesnela i to sve nisu smeli da dolazu 3-4 dana kod mene. Ali te su. Da, opet su tu. I opet su tu.
Ja ništa, ja, šta, ja umem da lažem, umem da uvijam u foliju. Ja sam vrlo iskrena, to mi je mnogo nevaljatno, ali takva ću umreti. Ali vidimo da i u ovim godinama, evo, možete slobodno i da vidite, sija se sve na sve strane, čisto, lepo. To sama je. Žena treba da bude čista, uredna, treba, radna, treba, vredna. Treba, treba. Ako žena nije takva, onda... Onda muž ne košta ništa pored te takve žene. Loše, kad je loša žena, muž ne košta ništa, budi ubeđen. Ja sam imala muža koji voleo i kafanu, voleo svašta, ali obećaš te mi da ide da radi. Ja sedam u traktor, ja ga čupam da ne laže. Me razumeš što ti pričam? Znači, žena vredi poneki put i mnogo više nego... Nego što misliš. Mnogo žene, ali mnogo su žene ove starije bile na, kako da ti kažem... Mukama. Na mukama. Da, namučene su u odnosu na ovo sadašnje vreme. Da, ovo sad je vreme, došlo neko vreme šašavo. Kako će, tražu sve od muža da zaradu one cigare i gledam da se pocrka za cigare, bre, kad imaju cigare do ovo, šta je ovo? Ima i takvih. Jo, majko moja mila, ja im se rugam. E sad, kao starija žena... Šta bi posavjetovala ovim mladim devojkama kada budu žene jednoga dana i ovim ženama pogotovo što... Kakva ona treba da bude? Treba da bude normalna i da prati celu situaciju u svojem domaćinstvu. Šta to znači? Od starijega, rad i disciplina. A znaš koja disciplina? Od srca disciplina, sam sebe da stvori disciplinu. Ne da mu drugi stvara disciplinu. Ako mu drugi stvara disciplinu, od tog posla nema ništa. Sam sebe čovjek treba da stavi disciplinu. Znači, žena mora da drži urednu i kuhinju, i sudoperu, sve, i sve, sve, sve. Usisano, obrisano. Sve, sve. Moj muž i dalje... To se zove disciplina. Da. To je disciplina, sam mora da bude disciplina. Ali i muža da drži. I, kako, ako je on malo, da kažemo, narodski aljka po neki put, pa... To mu je aljkava žena. Znači, opet... Žena odgovorna za muža. Ako nije... Mora da ga kritikuje, da ga šalje na put dobar. Znači, ako nije obrijan i izlazi među ljudi, obri se, bre, sramota. Da, obrijaj se. Ako nije ispeglan... To ja želim... ja sam besna kad je ispeglan muž. Znači, kad dođe iz gužva. Ako sam ja seljanka, radila sam. Kod mene i sad otvoriš sve oprano, sve ispeglano, ja i sad dan danas, kad mi taj unuk dođe, on dođe tu torbu stavite, ja perem i peglam. Znači, mora da bude sve kako treba. Kako treba. Nije samo cigaru, kafu i ni sukaciji. Ali mobilni telefon je sad, nije samo cigara, kafu, mobilni telefon. Mobilni telefoni, nemoj da mi pominješ to. To sam alergična. Da li je na neki način i ovaj mobilni telefon i društvene mreže nešto što je uticalo na promenu samog odnosa prema telefoni, mobilni, ova demokratija, ova nemoć nerada omladine, pa država ne može ni da prosperira, a kamoli domaćinstvo. Čim nema domaćinstvo, nema ni država. Ljudi, budite svesni. Znači, da zaključimo da je žena ogledala čoveka. Da. Kad pogledate čoveka, vidite kakva vidite mu je žena. Vidite kakva mu je žena. To je od kako je bilo sveti vek. Čoveka, decu. Decu, čoveka. Ako su deca neuredna... Majka kriva. Neumivena, majka, neošišana. Majka, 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 sve stvara. Čovjek, muškarac je kućni gost. Znaš šta znači kućni gost? Za mene je tako bilo. On ide, radi, dolazi. Radi, dođe, sjedne s društvo. Pa Vladan imao 100 i 70 sveće, on da izvineš, dovodio i kurtu i murtu društvo. Ali to društvo nas unapredilo. Znaš kako nas unapredilo? Poznajem ja tebe, onoga, ovoga i završim posao. Dakle, čovjek treba da se druži sa društvom koje može da mu... Neki put završi, neki posao izađe u susret. Normalno, normalno. To je bilo, sad kako je, ne pitaj. Sad nemaš nikoga poverenja, ništa. Ali šta ćemo sa onim ljudima koji su, na primjer, malo šareni, pa malo vole i da popiju? Pa dobro, sve to mora da se... Može li to žena da dotera? To može da dotera, da istoleriše sve. I moj muž voleo to sve.
Znači, mora malo i da se nešto... Mora sve da se toleriše. Ako ne tolerišeš u braku, brak ne postoji. Da li to znači da treba neka... Muškarac, oni sad, žene su toliko u pravu da muškarac je toliko ponižen da to nemaš pojma. Za mene. Sada u ovom vremenu. Sada u ovom vremenu. Ali ja malo pre postavim pitanje, ako je muškarac malo šarenkast, pa hoće da mrda levo, desno, kod jedne, kod druge, pa žena sazna, šta ćemo tu? To nismo niko da kaže. Kako to žena može da uopšte... Ja sam svesna, to svaka žena... To svaka žena primijeti kakav ju muž. Ne treba da ju otpriča niko. Kod mene nije smeo niko da mi kaže ništa za muža. Sad i za Rakića, što menja ove žene, ja to porubim za čas. To je njegov život bio. Od me shvataš? Da. To koji sluša koga, svaka žena primeti kakav ju muž. I kad primeti, obično, kad danas, primeti, obično danas kažu ima... skinuš ti glavu i napusti, uze decu i ode. Pa sad to je, pa demokratija. Uzme decu i ode. Pa nek ide. Nek ide, srećan je u put, ima druga, treća, četvrta. Što znači da ona treba malo da razmisli kako da ga suzbije. Slušaj, ja imala sam snaju jednu, imala drugu snaju. Ova mlađa što napustila, to je bilo probi sveta. Ja sam vrtela, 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 sin vozi, vrtela, vrtela, vrtela i na kraju ja kažem, ona će pobegne, vidim šta napravila. Napravila i manj, kako da ti kažem, čudo Bože. Zajmila pare, čudo šta je napravila. E sad? Sin, sad teram ga da se ženi, kaže, koga zmije ujedale, kaže, i gušte. Gušte da se plaši. E sad, opet da se vratimo na ove godine, odakle smo počeli, kad dođu stari dani, ko ima bračnog druga, blago njemu u tim godinama, ima s kim da popije kafu, da, a ko nema, onda mora da pronađe nekoga komu je srodan i komu je blizu da podeli pa, s njim. Ali sad tu mnogo se narod sad, vidiš koliko nema naroda. Nema naroda na selu. Nema. A kakva je situacija ovde u Novom Selu, u Markovcu, na primjer, i tamo poznaješ situaciju? U Markovcu... I sa narodom, ja se smanjio narod? Smanjio se narod. I zloban narod. Videla sam koliko je zloban narod. I onda, da ja nisam imala vremena da gledam, kaže, bilo i onda, ali nisam imala vreme, ja onda to da pratim, me to nije interesovalo. A sad je katastrofa. Samo gledam šta se radi. I ništa ne može da se učini, samo može da se posmatra kako prolazi vreme. Prolazu dani starosti, ovde ja koliko stavim desetinu momka ne ženjeni u malu uličicu. A da li je problem što to sad devojke neće na selu ništa da rade? Većinom izbjegavaju da odu i u štavu i u svinjac i... Većinom bi da rade u nekim prodavnicama, buticima. Jedan došao pa smrdi na svinje, nise presvuko došao ovde da uzme koncentrat. Ja sam malo radila u prodavnicu. I kaže, smrdljivko, ja gledam. I ja sam smrdela. Dobro, nisam ja izlazila tako. Mi smo imali u garažu, znaš, kupatilo i jedan ide da radi. Jer, na primjer, ja odlazim u štali i obori da radim, drugi nema da smrdu. Kod njasa je tako bilo. A gadujem se. A u šerpu... Miriše. Ne gadujem se. U šerpu miriše. Šta je šerpu? E sad ovim mladima koji gledaju ovaj snimak, poruka kad krenete tako negde, čas se presvuci, pa otiđi, uzmi, pa se vrati, pa smrdi kod sebe koliko hoćeš. Da. Ipak, trebalo bi malo da se povede račun. Pa ovo higijene 99% mora se vodi izgleda. I 100% higijene mora se voditi. Moram samo da te pitam kao ženu koja je prošla svoj neki život, šta bi to trebalo kod jednog normalnog muškarca da bude da bi, na primjer, privukao pažnju neke žene, da li da bude uredan ili da bude smrdljivko ili obrijan, neobrijan, očešljan, neočešljan? Mora da bude radan, a ako je smrdljiv, on će se opere. Da. I da bude normalan,
Mora malo da bude i šmekerica neka. Pa normalno, bez šmekericu ništa. Ja sam se došla za dedu koji je imao 80 godine, pa bio šmeker čovjek. 25 godina stariji od tebe. 25 godine stariji od mene, idemo kolima i on trči da mi otvori vrata, da ja uđem. Meni je bilo neprijatno zato što je stariji čovjek. Da je mlađi, ne bi mi bilo neprijatno. Ali mlađi ne bi to uradio nikad. Pa... Nema više šmekari. To je bio gospodin. To je bio gospodin veliki. Pa poznaje se i po slike. Kaže, volele ga žene, pa volele ga žene. Imao love. Ali je bio i bio pažljiv. Bio i šmeker. Pa to je veoma bitno da je bio pažljiv. Da pažljiv je, je znao da se ponaša. Za mene je bio... čovjek tvog života, kako bi rekao. Svog života, da. Ja sam imala muža isto... ali bili smo mladi, ali ja sam ipak tolerisala. A ovdje nije imala šta da se toleriša, čovjek star nije više ni da ide, ni da skita, niti šta, ali smo našli jedan život. Ali iskreno da budem, ljubav ne mora da znači samo da me oprostite one stvari u krevetu, nego ljubav je kada dvoje piju zajedno kafu. I kafu, kad imaju poštovanje, kad se popričaju, kad imaju poverenje jednog drugoga. To je najbitnije. I u početku života, i u mladim godinama to. Nije samo u starim godinama. To mora da postoji. Za mene. Znači, međusobna pažnja, tolerancija, da, povrani. Da, najviše. Poštovanje. Ja, moj muž izađe tako se cipele prljave ako sam bila seljanka. To bi me se znalo ujutru deci, ono, sve iskontroliše. Patiku, mora da bude sve na svoje mesto. Znači, obuća čista? Da. Odelo, čisto, ispeglano, i onda kad izlazi... Izlazi, a u štalu možda uđeš kak' i hoćeš, niko te ne vidi, krave ti neće da te miriš. E, tu je, ovo je ujedno i poučan snimak, kako treba da izglede i jedna domaćica, i jedan domaćin, kako trebaju deca da izgledaju kada negde krenu, i... Najsrećnija sam majka kad vidim kola vozi jedan, drugi, treći, obukli se, a ja na kafiju izlazim i gledam kako odlaze. To budite ubeđeni, to je najsrećniji roditelj koji budi. Svaki, ti, svi mi, pa da, svi mi, budite ubeđeni. Kad imate porodicu, čisti, odlaze, imaju, zaradili... Nisu uzeli ničije, nisu nikog ukrali, nikoga nisu prevarili i to je najbogatiji čovjek. Kako je osjećaj kad dolaze unuci, deca? Najsretnija sam. Bez obzira što imaju velike kritike od mene. A kad su kretali, jel bude poneki put neka suza kad krenu negde? Mali pogotovo. I sad kad sam ti pričala za ovog najmlađeg što mi je unuk, kad sam bila bolesna, kad mi kaže, baba, idi u privatnu kliniku, ja ću da zaradim da platim. I dan danas bi plakala. Da li je veriš? To je jedna podrška velika. Osjećaj da te neko voli? Da, da te poštoje. Da te voli, da te ceni. Ako ja dođem u sukup sa njim, on dođe na puni frižider, otvori frižider, šta fali, sve na puni frižider. Jedini on što mi na puni frižider. Dobro, iz ovih sinovi mi donosimo, da krivim dušu. Znači, ko ima poštovanje, imaju poštovanje, ima poštovanje. Mnogo znači podrška. Ali to je nešto posebno kad unuk dođe. Nešto posebno. A sad što Parajčić, što mi se rodilo ovaj Parajko, da ima koji ženski, voli mi i ženski, ali to je tuđa kuća. Da ima koji dostane da seče kolač. Našu srpstvo. Nešto nama, to je nešto u našoj srpskoj tradiciji, tako se kaže, mada deca su deca, ali... Da, je normalno. Crnogorci kažu muško, slava, puška. Da, ali, da. Neki put zna čovjek da prođe bolje i sa ženskima nego sa muškima, ali... Pa redko, ako oni pričaju ženski, odlazi kod svoje kuće, zet, možda mi bude bolji zet nego si. Kad dođe u kuću. Da dođe u kuću. Norma, ali Bog ne tako obdara, tako mora da se ispoštuje. E, baš hvala na ovom razgovoru, a vama dvema želim da... Da nastavimo rad. Nastavite rad, da vas ja ne ometam, a ja
Odo iz Novog Sela, dalje. Baš smo se lepo ispričali, super. Hvala, hvala i vama i poruka je... Ja bi sad plakala sad za duše kako mi je. I on mi je to pomogao da sam sredljeno mi u kuću, da ja se grene ne mučim. Znači, Dušan, bitno je da se poštujete, uvažavate. Da, bez obzira, zakačimo se to, kaže, u stomak creva se... posvađaju. A da. Kad ali, neku hranu upotrebiš... Ali ovo je ujedno i poruka i ako dođe do neke nesuglasice, mora to da se prevaziđe u porodici. Da. I idemo dalje. Da, idemo dalje. Hvala puno, Gordana, i sve najlepše. I ja ti želim od srca. Hvala puno i vama želim da slušate najbolju muziku. Eto ga jednako da... Satala se mi radi. I meni stalo pela. Znači, stalo radio pela sama, kuća i radio pela. Sve sam ja. Znači, mig veseli. Vaš mig pela, veselo. Sve sam ja. Od 6 sati jutro. Veseli mig i... Miko, sve sam prošla. Slovenije do Hrvatske, 72. godine, moj muž u sindikat primao diplome, ove, znaš, silaže, za bikovi, za kukuruz, prva nagrada, da ono, išao i u Grčku, išao u Italiju. Život prođe. Život prođe. I na kraju kad se sazna da problem sa zdravljem, onda možemo kažemo da nam je zdravlje najpreče. Pa to sam na prvom mjestu zdravlje. Kad čovjek dođe u problem i razboli se, onda sve ostalo ostane sa strane, samo pa sam želi da se izleči. Da se izleči. Sam sam naredila mojima kad budu mi sahrana. Samo panaje i pogača. Ništa drugo. Jer sam ja i dočekala, ispratila i ugostila i volela svi. I meni to nije potrebno. Ovdje ljudi pravu gozbe koji ne smatraju ništa i tu kafanu. Ne smatraju ni za šta, beduju, matretiraju i posle gozba. Što glazi na nas svetiće da vidi. Znači, ne, nema gozba. Nema gozba, samo panajija, pogača, piće koje šta ima usluži, tamo ima kapelu Markovac. Iz kapelu. Znači, odlaziš u Markovac kad bude vreme. Pa da, i tam sam sredila ja sve od muža. I ovoga, sve i u Bermen. I mi kad dođemo, mi ne možemo da omrsimo malo brke. Nema. Možeš, ko ćeš sad da ti narežem suvo meso? E, ovo je ujedno poruka. Ko želi da se pogosti dok je Gordana živa, može da se pogosti. Svaki ne, pogošćen i svaki ispraćen. Kad umre, da onda dođe da se gosti. Da. Nema gošćenje. Nema gošćenje. Eto, toliko. Ovde je, ja gledam, nije ga cenio ni za šta, ali u kafanu mu pravi. Bože, dobro. Men sinovi da poštuju, sada me poštuju. Da mi donesu, eto ti donio mi ovaj, kako se zove ovaj. Znači, kad nije bilo, da zaključimo, kad nije se pogostio dok si živa, nema gošćenja ni u kafani. Nema, zašta? Ja sam ugostila svakoga, svaki koji je došao, kod meni popio kafu, sam te pitao... A šta ćemo ako ne dođu, pa budeš sama, s malo ljudi, da te isprate? Kako će da odeš? Mojom unuci drugovi dolazu, mojima sinovi drugovi dolaze, tu klani svinje, kobasice pravili, svaki došao, jer onda bilo, znaš, u inostranstvu, ja sam ostala na selo. Oni dođu iz škole, ja šerpu mesu, stavim deca, sve to pojedu, mlada deca. Ja drugu šerpu mesu. A možda ti promeniš mišljenje? Imam poštovanje, neću da menjam mišljenje, nisam ja ta što menja mišljenje. Znači, nema gozba kad Gordana bude krenula na onaj svet, nema gošćenje, nema ništa. Nema ništa, ja sam mužu klala po 2 ovce i 2 svinje, pa se digo. Znači, nema od toga ništa. Nema to ništa. Sam se na jednu posto kreći u leđa i posto ugovaraju. Da li čorba da bi bila dobra, da li meso bilo dobro. Znači, da ne bi bilo, nije bila dobra čorba, nije meso pečeno ili nije, loša riba. Da. Iz tog razloga pametnije. Kad je umro 150 kila riba pržena. To je, bre, koje su gluposti, bre, naše srpske. Para je zakon, pogača na vino ide koji mili moj. I svaki svojim putem. Svaki svojim putem. Sve najbolje, daj Bože, da dočekaš to, pa posle ćemo da vidimo. Moja baba 96 godine, moji unučići, to su bili čukun unučići, zapamtili, stojagu im pretjela. Ali nemoj, bolje ovako dok sam pametna, još me, ova što me radi, ova Mirjana, kaže, Goco, svaka ti čas, vozak ti služi na sekundu.
još me služi dobro mozak. Kako bolje ovako da si pametan da ideš na sve dok si da, pametan? Da, ne da bude, da me tražu, da me čuvaju tu. Što će mi to? Pa dobro, ali da te služi zdravlje bar do stoti, da si tako pametna. Pa dokle hoće, zadovoljna. Da vidiš još nešto malo kroz živo, šta će da se pa, desi? Pa samo bi poželjala ovaj drugi unuk što se nije oženio, da se želje da vidim parajče. Zato i kažem, polako. Pa to su 2-3 godine još. Da. I ne žalim, ne žalim. Biće to se. Polako. Jesam se mučila mnogo, ali sad mnogo lepo živim. Sve najbolje i daj Bože, lepo živim, bar do stote, pa da pravimo drugu reportažu tamo. Za jedno 20 godina, 20 neku. Da. Uzdravlje. Hvala vam puno. Hvala puno. Da smo živi, zdravi i vi da ste živi, zdravi da dočekate paravu ručići. Pa ćemo daj, ostati za razmišći. Daj Bože živi. Ja volim svaki da ima svoj porod i da se ponosi. Hvala puno i novim savjetima koje smo saznali, čuli, pa možda će nekom da budi od koristi i eto, opet bar do stote, pa vidjet ćemo poslije. Ma ja ne želim tako, da bar 2-3 godine da se čekam Miloš da mi se oženi ovaj unuk stariji, da vidim od njega. A šta 2-3 godine, možda se oženi za mjesec dana, ako dođe situacija? Pa daj Bože to da se oženi. Čas. Možda si oženio, otkud znam. Možda si oženio dok možda mi pričamo. Možda si oženio dok mi pričamo. Ajde, uzdravlje, sve najbolje. Želim ti ja sve najlepše od hvala, srca. Hvala puno.